Pozdravljam se ponovo transplantacije. Ponovo je pao u komu. Prošao sam pakao. Da učini svakome živome, a Boga mi malo njemu ko. Mislim da bi bolje efekat bolje napraviti. Evo mi je ostavio Pajović kanje, samo furu da mu gradi. Pitali novinari kako radiš dijalizu, rekao si neka obujski način. Kome mi nije moj život, no mene, ali...